Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal. Prvo ću vam pokazati nove pantalonice koje sam kupila u Waikikiju. I to bi bile ove maslinaste pantalone. Najviše me je privukla boja ovih pantalonica zato što znate da sad taj army fazon baš nosi. A cena ovih pantalonica bila je 1700 dinara, tako da potražite u Waikikiju. Pogledajte koliko su slatke, a koliko su udobne, ne možete ni da zamislite, stvarno su preudobne, verujem da je to zbog ovog debelog đona i cena ovih patika je također bila 1700 dinara i imate ih u baš onako pink boji, znači jarka roze boja i čini mi se da ima i bordo, ali nisam sigurna, tako da potražite. Ovdje imaju ovaj moment kao one ski jakne, onaj šuškavi materijal, tako da je to baš onako interesantno, a evo kako otprilike one izgledaju. Zatim uzela sam dve knjige od Nicholas Sparksa. Ja obožavam da čitam njegove knjige, tako da sam uzela ove koje su bile na akciji. Dve knjige za 600 dinara, znači jedna knjiga 300 dinara u Laguninoj knjižari. Jedna je Istinski vernik, a druga Na prvi pogled. Ova Na prvi pogled radi se, u pitanju je neka ljubavna priča nekog mladog para, pa se zatim posle toga nešto zakomplikuje, a ova druga knjiga nju nisam počela da čitam, ali verujem da će kao i sve njegove knjige biti jako, jako zanimljiva. Uzela sam i dva mirišljiva štapića, stvarno obožavam ove štapiće i ako ne volite da dajete neki veći novac na one Yankee Candle sveće koje stvarno neverovatno mirišu i svih toliko hvale, ali meni je to iskreno preskupo. Stvarno, tako da sa ovim štapićima cijela soba, čak šta više ceo moj stan jako lepo miriše, a cena ovih štapića je 100 dinara. Ja sam uzela lavandu i sa mirisom ruže. Sad idemo dalje. Kada sam bila u DM-u, na kasi me naravno sačekala gospođica koja mi je ponudila šta je trenutno na akciji, a u pitanju je bila Vademecum pasta za zube Pro Polish Technology koja ima efekat izbeljivanja zuba. Živa istina, ali ja u to iskreno ne verujem. Ne verujem da je jedna pasta, da bilo koja pasta može da vam nešto sad to izbeli zube. Ako ste ljubitelji blažih mirisa, ova pasta će vam biti super. Kažem vam, ja sam je kupila za 200 dinara, imate još nekih raznih ovih vrsta, ali ja kao ajde tu za izbeljivanje sam uzela. I uz nju dobijete četkicu. Verovali ili ne, ovo je prva četkica koja mi nije izazvala iritaciju u desni. Ja bilo koju četkicu da uzmem, osim onog aparata za zube koji često koristim. Znači svaka od tih četkica meni toliko raskrvari desni da je to nešto strašno. Ova ima jako, jako nežne dlačice. Ja sam bila kao u ovom fazonu, aha, dobit ću opet onu četkicu neku onako skroz nebitnu i nekorisnu, ali verovali ili ne, ova je baš onako bila od koristi. Mogli ste da vidite ako pratite moj Instagram profil. To je ova četka za čišćenje lice koja je na neverovatnom popustu. Ali više o ovom aparatiću ću vam pričati u nekom posebnom videu. Naravno, za sve moje nestrpljive gledateljke ostavit ću dole link gde možete poručiti i dobiti ovu četku, mislim platiti je 2000 dinara, a inače njena standardna cena je 4000 i na njihovom Medisana sajtu je ova četka isto je na popustu, ali je 3000 dinara, ali sam ja pronašla sajt na kome sam ovu četku, gde sam ovu četku platila 2000. Uzela sam jedan odstranjivač laka za nokte, to je ovaj sa ovom zgodnom pumpicom. Iskreno najviše sam ovaj aceton uzela zbog ove pumpice jer mi je tako nekako najpraktičnije. I nije bilo onog aurinog acetona od badema koji ja volim, pa sam uzela ovaj. A kada smo kod aure, uzela sam i jedan lakić za nokte. Znam da nije baš sad nešto
boja za ove toplije dane, ali prosto meni se svidela ova tamno crvena krv boja, tako da sam se rešila za tu nijansicu, ali definitivno ću uzeti još neku jer su ovo lakovi stvarno za taj novac od 300 dinara. Četkica je savršena, pigmentacija odlična i mogu da kažem da mi se čak i teško skida boja sa noktića, tako da su vrlo izdržljivi, odnosno postojani. Zatim uzela sam i jedno labelo za usne, lip butter, vanila i makadamija, to je ovo čudance ovde. Baš onako lepo labelo, ima taj neki drvenkast miris, naravno makadamija je u pitanju, a šta ćete više za jelenu, ja obožavam takve mirise. Zatim uzela sam ovu hvaljenu Maybelline The Colossal Volume Express maskaru i rekoh, ajde, svi je hvale, svi je toliko vole, rekoh, ajde, nisam isprobavala. Jesam, lažem, kada je moja sestra išla u srednju školu, a ja onako mala, pa sam tu nešto čačkala, naravno nemam pojma kakav mi je utisak bio tada, ali kažem, rekao, hajde da kupim i ja tu maskaru i iskreno da budem, ne znam što je toliko hvale, jedino da je hvale one osobe koje vole prirodniji izgled trepavica, ja prosto nekako volim malo to da natrpam, da mi budu onako malo gušće trepavice. Ali za osobe koje vole prirodniji izgled, ova maskara mislim da će stvarno da bude fina, miris je onako lep u odnosu na neke druge maskare. Stvarno sam zadovoljna mirisom i tim nekim prirodnijim izgledom, a četkica izgleda ovako. U pitanju je ova četkica sa dlačicama, nije loša četkica i kažem vam za taj neki prirodniji look, fina je maskara. Spomenut ću vam i ovu Golden Rose olovku za obrve koju isto jako hvale, ima ovaj češljić na jednoj strani, moja je u broju 104 i ima naravno ovde proizvod, jako lepa obrva, ali jedina mana što ja mislim da će ovo da se troši brzinom svetlosti. Mislim da nije baš nešto postojana, odnosno dugotrajna. Stvarno radi fenomenalan posao, ali iskreno ja mislim da je mogla cena malo manja da bude. I uzela sam još par interesantnih olovaka. Ovo je Eye Pencil Waterproof, jedna je od Emily u broju 110, to su ove jeftine olovke, ja volim da ih nanosim ovde na donji kapak, malo onako da otvore oči, tako da sam uzela znači ovu svetlo plavu u nijansi 110, zatim uzela sam jednu crvenu od Golden Rose, ona je isto 100 dinara, 515 bojica i uzela sam zelenu 411, isto Golden Rose. I stigo smo mi nekako do kraja, ja mislim da će ovo biti najbrži video u mom životu, ili mi se samo tako čini. Hvala vam puno što me pratite i hvala vam puno što komentarišete moj rad i što komentarišete moje videe i da vam napomenem da kada prođe Uskrs, ja vam spremam jedan, nadam se, lep giveaway. Potrudila sam se da naravno to bude nešto kreativnije, da vam ne bude dosadno, da vam bude od koristi neke. Tako da posle Uskrsa ću objaviti giveaway. Ljubim vas puno i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao društvo!